imamo mogućnost da izaberemo neku revizorsku kuću koja je licencirana da izvrši reviziju budžeta, odnosno završnog računa. To je, znači, dobili smo tu saglasnost od Republičke revizije i to ćemo uraditi. Pa sad mi ćemo tender da raspišemo, pa ko će se javiti, pa nek se bačkaju sa tim, pa nekad nešto rade, da vidimo šta smo mi to odradili. To je završni račun i sad neko treba taj završni račun da još prekontroliše, mada je to neko vrste dupliranja. Imamo sad Poresku upravu koja to isto radi i sad mi još dodatno stavljamo neku reviziju da kaže ovo je bilo ovako ili onako, ili trebalo ovako ili onako, ali to je tako kako je. A šta bismo još izdvojili sa dnevnog reda, evo, odluka o dodatnim pravima u oblasti društvene brige o deci? Pa tu će biti nekakva dodatna sredstva i usklađivanje svega toga, jer tu stalno se menja nešto, i zakoni se menjaju, i neke obaveze ili se skidaju ili se dodaju, tako da to neko usklađivanje će postojati. Nadam se, samo ide u dobrom smeru. Populaciona politika. Populaciona politika, čuli smo i sad i predsjednika i premijera, i gde je apel na povećanje nataliteta. Daj Bože da se to sve tako desi. Koliko ćemo biti mi sposobni kao država i kao narod i kao ljudi pojedinačno da to izguramo, a trebali bi svi da izguramo, jer vidim da je to i u mnogim zemljama sad apel gde god preti ta, da kažem, kuga, neka vrsta kuge ili nestanka nacije, mislim da bi sami trebali da budemo svesni. Ali i postoji ono drugo, kako i odakle, jer ta deca koja se stvore i ona traže neka svoja prava i neka obaveze roditelji imaju, koliko mogu da izdrže, koliko mogu da isfinansiraju, znači i ta država bi trebala malo više da povede računa. Govorimo o deci koja su na selu, roditeljima koji su na selu, mislim da tu posebnu politiku treba da vodimo, da bi zadržali te ljude na selu, da uradimo mnogo više nego što je to u gradu, da bi i tamo ostalo stanovništvo, vidjet ćemo, znači bez pomoći celokupnog društva, tu se ništa ne može desiti.